Mi smo sada spremili još jednu lepu pesmu iz Zemuna. Evo naše grupe koja se zove Duge noći. Pretpostavljam da uživate i u dugim beogradskim noćima i uživate i u muzici, i u restoranima, kafanama i svemu onome što Beograd nudi. Duge noći, prva pesma. Ženi pesme najlepše pevam, pupojku nežnom iz cvetne bašte. O ženi sanjam prelepe snove, najlepšem biću iz moje mašte. Bog joj dade sve čari sveta, ustak slikara i poeta. Muzička tema, raskošna i bajna. Ima koliko se o njoj znali, žena će uvek ostati tajna. Bog joj dade sve čari sveta, ustak slikara i poeta. Muzička tema, raskošna i bajna. Ima koliko se o njoj znali, žena će uvek ostati tajna. Kosa nemina reka, dok srce nežni zagrljaj čeka. Iz njenog stasa pleni lepota, njeno je telo i svo života. Bog joj dade sve čari sveta, ustak slikara i poeta. Muzička tema, raskošna i bajna. Ima koliko se o njoj znali, žena će uvek ostati tajna. Bog joj dade sve čari sveta, ustak slikara i poeta. Muzička tema, raskošna i bajna. Ima koliko se o njoj znali, žena će uvek ostati tajna. Hvala lepo, hvala lepo, i da kažemo da je ovo pesma sa novog CD-a, je li tako? Vašeg prvog, je li tako, CD-a? Da, tekst je za ovu pesmu pisao Stane Jovanović, muziku Rade Radivojević, aranžman, orkestar i izvodi Duge noći. Jeste, i štimuge malo tako zemunski, jel tako? Jeste. Nekako uče na starogradsku muziku. Lagani dunavski, jeste. Šta je to još od pesama što vi mislite da je, mogu biti hitovi sa ovog CD-a? Nismo se trudili ošte da pravimo hitove. Pravili smo pesme koje će se pevati po kafanama, iskreno rečeno. A mi volimo za sebe da kažemo da smo mi u stvari nova starogradska muzika, pa tako na CD-u ima svega, ima malo i etna, ima nekih pesama koje možda malo imaju nečeg pop u sebi, ali smo se trudili, kao što je vaša emisija pokušava da održi duh i tradiciju Srbije, snimili smo jedan, kako to kažu, bonus posle 10 naših autorskih pesama, na kraju CD-a se nalazi jedna pesma koju ćemo kasnije čuti, o Djevojku dušo moja sa Kosova. Dobro, i pošto vaše pesme uvodite u kafane, da li se i vi iz neke kafane oglašavate, gde ljudi mogu da vas čuju, upravo, osim u Šarenici? Pa da, poslednjih 5 godina smo u Šaranu, petkom, tako da kogod želi da na dođe. Na obali Dunava, dobro.